prijatelj rubrike Oldtimer, OMV, energija za bolji život. Evo jedan fića koji je toliko star da čak ne nosi ni ime zastave. Fiat 600 iz 1958. godine. Đole zna sve tehničke podatke. Ovaj motor ima 633 kubika, 21 konjska snaga, 39 Nm obrtni momenat, maksimalna brzina je 95 km na sat. Amerikanci su izračunali od 0 do 60 milja da je ubrzanje 24 sekunde. Potrošnja na 1 litru je 14 km. Lansiran 1955. godine, Fiat 600 bio je čedo legendarnog konstruktora Dantea Giacose, koji je i tekako primetio tehnički raspored legendarne Volkswagenove bube i napravio prvi Fiat sa motorom nazad, ujedno i pogonom nazad. Ipak Fiće je bio za dlaku moderniji. Imao je vodeno hlađenje i ono što su fićisti i tekako primetili u odnosu na vlasnike bube, mnogo bolje grejanje. Razlike u odnosu na Fiću kakvog poznajemo su vizuelno očigledne. Reč je o Fići kontrašu, ima migavce na prednjim krilima poput bube i naravno nešto sitniju zadnju svetlosnu grupu. Ali mnogo interesantnije je ono što se događa ispod haube. Da, motor se razlikuje u tome što ima uljni filter, dok novi modeli imaju centrifugalni prečistač ulja, ima uljni prečistač vazduha koji skuplja čestice prašine i zatim se menja ulje. Gledam ovaj razvodnik za paljenje, pa kao da ga nisu dobro prišrafili, međutim, očigledno ja nemam pojma. Novi model je fiksan razvodnik sa centrifugalnim zakretanjem, a ovaj ima pneumatsko zakretanje i pomera se ceo razvodnik. Na početku prodaje Fiat 600 koštao je 590.000 lira, što je u današnjim novcima sa sve inflacijom oko 8.600 evra. Postavlja se pitanje, da li biste vi danas dali te novce za isti ovakav auto, ali noviji? Koliki je Fiat 600 imao uspeh, govori podatak da je u ono vreme kada jednostavno je bilo manje automobila, već 1961. proizveden milioniti primerak. Kakav je doživljaj vožnje u konkretno ovome? Doživljaj je lep i u saobraćaju veoma zapažen. Kvalitet Fićinog motora možda najbolje može da se oceni akustički. Kakav je zvuk? Zvuk je specifičan. Zvuk Fiće koji mora biti čist. Mogu ti reći da je menjač precizan. E, ja se s tim ne bi složio, ja sam učio i polagao na Fići. Dva puta pukao na Fići i onda položio na jugu. Delimično zato što nikad nisam znao u kojoj sam brzini toliko precizno menjaču. Ja ću se usuditi da kažem, a vi me posle opovrgavajte u komentarima na YouTube-u, ali ovo je verovatno najstariji registrovan Fića u Srbiji. Đole, gde se ovaj auto krio sve vreme? Koliko ja imam podatak, poslednja registracija bila 73. i od tada je bio u nekoj garaži u Beogradu do poslednjih 5 godina, kad je krenula restauracija. Završena je pre 3 godine, od restauracije prešlo je negde oko 100 km, tako da ga još uvijek istražujem. Do kraja proizvodnje u Italiji sa pokretnih traka u pogonima u Mirafioriju sišlo je 2,5 miliona Fiata 600. Takođe, sklapanje u Seatu u Španiji i naravno u Zastavi dodalo je ovoj brojci još 2,2 miliona Fića.
Naravno, plan za ovaj konkretan primerak je da tu kilometražu od nepunih 70 do 100 km dovede do jedne ozbiljnije brojke. Da je ovo Fiat 600 iz Zastave, potvrđuje i pločica Made in Jugoslavia. Inače, te 1958. Zastavini kooperanti još nisu postojali, pa su svi delovi bili 100% Made in Italy. Što se tiče ono malo instrument table, Đole, šta nam to potvrđuje? To potvrđuje da ima oznake benzina, oljo i aqua. Ko ne zna šta to znači, ne treba ni na vozi fiću.